You are now muted. Dobro veče, ja sam Predrag Gođegović i danas ćemo nastaviti sa Android radionicom u Kotlinu. Prošle nedelje smo završili tematsku celinu rada za RecycleView bibliotekom i za ovu radionicu ćemo se malo pozabaviti dizajnom aplikacije. Prvobitno da napravimo da izgleda lepše, a nakon toga i ukoliko neko želi nešto posebno da vidi, iako možda ne bi izgledalo lepše, samo je zainteresovan da vidi, radit ćemo i to. Tako da ćemo danas uglavnom biti u ovom layout folderu i menjati ove XML fajlove. Dobro, za početak da pokrenemo aplikaciju, da vidimo kako trenutno izgleda. Dok se kompilira, možemo vidjeti ukoliko uđemo u neki XML file i u gornjem desnom uglu imamo dugme koje možemo dodati preview kako će izgledati naša aplikacija, odnosno naš layout, tako da ne moramo svaki put da čekamo kompiliranje i instaliranje. I ovdje čak možemo da izaberemo u zavisnosti od Android verzije, odnosno SDK verzije. SDK verzija 29 je, mislim, Android 10, 21 je Android 5, 23 je Android 6, ali u suštini ne bi trebalo, trebalo bi se svakim podjednako da radi. I možemo da izaberemo i preview u odnosu na temu, da vidimo kako bi izgledala s nekom drugom temom, a da mi ovdje nismo definisali nijednu novu temu, samo ove defaultne. I možemo da izaberemo odmah i jezik, ali mi za sada imamo samo osnovni jezik. Ovaj ga još kompilira. Dobro, za početak šta znam da ćemo raditi, ako pogledate u ovom preview, ovo dugme obriši, njega ćemo malo podići gore da bude u ravni sa tekstom i da se ne nalazi, da se nalazi pored teksta, da ne bude tekst ispod ili iznad dugmeta. I sad će aplikacija, da vidimo kako za sada izgleda. Dobro, imamo naslov koji je malo većeg fonta, imamo tekst objave nekog srednjeg fonta i imamo ovo dugme obriši ovako, bez ikakvih, nemamo nigdje ni jednu liniju, border, ništa. Dobro, onda za početak samo da pomerimo to dugme. Umjesto linear layouta koji smo do sada koristili, koristit ćemo koordinator layout. I za prvi tekst U ćemo reći da je treba. Ja se izvinjam, nije koordinator layout, nego je ili jeste koordinator layout.
istražuje celo ovo. Nije koordinator, nego constraint layout, to pomešao sam ta dva. Ne, constraint layout i ovde isto zatvorimo constraint layout. Dobro. Sada ćemo reći da je vrh ovog prvog text view-a na vrhu parenta, odnosno vrh ovoga će da se dodiruje do njegovog vrha. Ne, nisam siguran da li sam to dobro izgovorio, ali nadam se da razumete. Za drugi text view ćemo promijeniti da je njegov vrh, znači constraint top će da ide, znači njegov vrh će da dodiruje dno prethodnog text view čija ID naslov text view. Sad ako pogledamo u preview desno, ne mogu da sklonim dugme ovako, pogledamo u ovaj preview, vidimo da je naslov ispod sadržaja, da je sadržaj ispod naslova, ali nam je dugme i dalje jako, dugme nam je preko teksta. Na dugme obrisat ćemo ovaj layout gravity, pošto je to samo za linear layout, ovde ne služi ničemu, i reći ćemo constraint end to end of parent. End i start constraint su ovi sa leve i sa desne strane, ne govorimo levi i desni, nego start i end zbog različitih jezika. Naprimjer, Arapi pišu s desne na levo i ukoliko je jezik podešan na arapski, naša aplikacija će automatski slagati elemente onda s desna na levo, ukoliko smo koristili start i end, a ne left i right. Može pitanje? Može. Možda, ako da je ovo gde se dugmići nalaze više vezano za to da li je right hand ili left hand. Razumeš na šta mislim? Znači, da ako si dešnjak, onda ti je lakše da su dugmići kao što se obriši ili dodaj sa desne strane, a da je možda nevezano za tip, za jezik. Mislim, samo to bi kao upotreba, da. Da, to bi bila ovako dobra ideja, ali znam da je vezano za jezik. Odnosno, nije čak, to može i da se uključi, to mogu i da pokažem. U developer options, ima opcija force left, right to left layout. Možda će mi srč biti od veće pomoći. Force right to left layout. I onda svaka aplikacija koja je imala start i end se okrene i samim tim bi trebala i naša aplikacija da i ona je promenila redosled, odnosno da. I ona se sad iscrtava s desna na levo. Jasno, da, dobro. Samo što, eto, sad kad pogledam ovako, više liči da je jednostavnije ovo koristiti onima koji su levoruki. Da, to bi bilo dobra opcija da su... Originalna namena, ali deluje da je ovako...
Doduše, ajde, drugačije razmišljamo mi o upotrebi telefona, drugačiji ljudi koji pišu sa desna na levo, verovatno. Da. Dobro. Ja ću za sad ovo da pokrenem. Nismo rekli gde je, koliko je visoko dugme. Po defaultu, ukoliko ne kažemo koliko je visoko postavljeno nešto, ono će biti na vrhu, odnosno bit će constrain top to top of parent po defaultu, ali Android Studio će podvlačiti crvenim jer ga nismo naveli, pa je bolje ga napisati i to ima malo i dočitljivosti koda, umjesto da podrazumevamo da neko zna šta su podrazumevane vrednosti, mi ih napišemo i bez razmišljanja znamo šta se tačno dešava. Može pitanje pre nego što pokreneš? Može. Gde smo naveli da dugme u stvari se naslanja i nastavlja na naslov i sadržaj? Vidim da je end to end parent i top to top of parent, ali ne vidim gde možda mi samo promiče. Da, to još nismo rekli, odnosno ako sklonim ovaj tekst view, dugme će dalje ostati desno, pošto je ono, stavili smo ga da Vezano bude za parent. desno u odnosu na parenta, da. Jasno. A da li to znači da bi ovaj sad text view gde je naslov i gde je sadržaj teksta u stvari pisao ispod dugmeta? Da. Jasno. Dobro. Dobro, to sam hteo da pokažem, ali svakako imam neku grešku u ovom kodu. Aha, pošto smo ovde promenili da je constraint layout u fajlu objava adapter, to je java center tilde app objava adapter, smo ovde rekli val linear layout as linear layout. I on ne može da pretvori linear layout u constraint layout. Tako da mi samo ovde treba da promenimo ime tog layouta, koje ja opet ne znam na pamet. Alt Enter prečica za importovanje biblioteke. I my view holder isto prima linear layout, a ne constraint layout. Vratimo se u objava kontekst XML. Dobro, i sad ako uđemo u aplikaciju, dugme je tu gde smo želeli da bude, ali baš ovo što je Dušan pitao, ukoliko je tekst dovoljno dugačak, bit će ispisan ispod dugmeta. Dobrićemo ove prethodne, ne vidi se od ovog plus dugmeta. Biće tako i ispod njega i malo je nije lepo.
Tako da ćemo staviti da su oba ova textura, pored toga što je njihov vrh na vrhu parenta, njihov kraj će da bude na početku dugmeta. Dugme ima ID obriši button. I isto ovo ćemo staviti za ovaj text view. I sad kad pokrenemo, sada ukoliko dodamo dovoljno dugačku objavu, ona i dalje za dugmeta. Constraint end to Možda. start of button. Izvini, reci. Da li možemo grafički da probamo recimo taj naslov pa da sa onim control stavimo gde je constraint pa da vidimo koju će on sintaksu ispisati tu šta je dobro za korišćenje. Aha, misliš Razumeš? u ovom? Da, sad u tom, pa da se, pošto je njegov constraint, onaj desni, to je stand, je vezan za parenta, pa sa control, ja mislim da se skida taj dependency, pa da ga vežeš za obriši. Razumeš? I za sadržaj isto. Jel tako? Vidim, dobro je sadržaj i naslov. Da, sadržaj je Vezan za parenta za desnu marginu. To je za end. Da se pravilno izrazim. ne, izvini, znam šta mu je, rekli smo da je širina match parent. Aha, da, e, izvini, dobro. Znači, wrap content rešava. Da. Ili možda čak i ne moramo da mu navodimo ovu širinu, pošto ima gde završava. Kaže should be defined. Verovatno ne moramo da navedemo, ali ćemo ispoštovati ove preporuke da ga ipak navedemo. I sad kad ga pokrenemo, kad smo stavili wrap content, možemo pogledati u... Da, sad nam je pomerio tekst da bude udesno i da kreće od dugmeta u levo. I možete vidjeti ovde desno na preview. A pošto mi to ne želimo, još ćemo mu reći constraint start to start of parent.
Stavio sam startu pogrešan, ne treba u dugme, nego za tekst želimo da tekst počne kod parenta i naslov da počne kod parenta. On ga je iz nekog razloga sada centrirao. Mislim da je to zbog wrap kontenta. Wrap kontent svaki put se trudi u stvari da se poravna sa tekstom koji se nalazi unutar tog sadržaja. Ako Pa, džabe preporuka da ga pišemo kad bez njega lepo radi. Jeste, čak je bolje, odmah radi ono što želimo. Odmah je to. On se malo žali, ali ako ga kompajlira, to je to. Da li postoji još neki način, jer sad vidim da on kao zahteva da ima ta tu širinu definisanu, da li postoji još osim tog wrap content i tipa do sledećeg elementa ili tako nešto? Pre je postojao fill parent koji je govorio popuni preostali prostor, ali su ga iz nekog razloga sklonili. Mislim da je bio jako loš što se performanse tiče. Jasno. Dobro, sam ja ovo pokrenuo. Dobro, i dugme ćemo centrirati gore dole, da bude na sredini po visini objave. To ćemo reći tako što ćemo njegov constraint bottom reći da ide na bottom od parenta. Aplikacija iz nekog razloga pukla. You must supply layout with attribute. Znači, zahteva neku širinu da namestimo. Zahteva. Ćemo da stavimo 0. I ovom ćemo da stavimo 0 dp. Ali to u stvari sada radi popunjavanje, to 0 dp. Izvinjako, možeš da poneš pitanje? Da li to sad što si stavio da je širina p u stvari sad radi ono popunjavanje do sledećeg elementa? Pošto liči da radi. Liče za... nisam 100% siguran u constraint layoutu, u linear layoutu, ukoliko imamo ovako neka slaganja, onaj već što sam pričao prošli put, koji god da stavimo width ili height, ukoliko on zavisi od onog weighta, on će biti promenjen u runtime-u. Tako da ovo samo za compile time može da stoji bilo koja vrednost. Kažem, za constraint layout nisam siguran, jer po preview deluje da ga prihvata kao automatski da izabere ovu širinu. Sad ćemo probati sa dužom objavom.
Da, sad je tekst ide do dokumenta i onda prelazi novi red i dugme je centrirano po visini za jednu objavu. Dobro, to je mislim centriranje, ne centriranje, položaj tog dugmeta jedina stvar za koju znam da treba da uradimo po pitanju dizajna aplikacije. Kako, pošto ja nisam sa dizajnom dobar, sa tim kako bi to trebalo da izgleda, zamolio bih vas da kažete kako bi vi voleli da to izgleda i onda da to uradimo na takav način. Ja sam možda više mišljenja da dugme bude u naslovu, sada je silom prilika u naslovu, ali vrlo često će naslov biti kraći od samog teksta objave, ali možda je to samo se meni čini kao nešto, da, a sada da je duži tekst objave, on bi bio negde na sredini teksta objave, Da. pretpostavljam. I možda je za jednu nijansu meni onako prijemčivije to da bude bliže naslovu. Da, sad je bliže tekstu. Mada lepo izgleda zaista. Ne. Dobro, Ja onda... sam radio onako kako sam rekao, mada i ovo izgleda skroz korektno. Dobro, ja bih ga najverovatnije stavio ispod same objave, da ima onako bar sa više opcija. Pošto Jasno, to edit... mi je prvo palo na pamet, edit i nešto drugo, update, nebitno, edit u stvari delete su, mislim, potrebne stvari za, eto, tako neki blog. Da, prošli put smo stavili na klik je edit i onda sam rekao nije mnogo smisleno, ali nam je bilo potrebno samo zbog prikazivanja kako to radi, odnosno kako se to radi. Ali onda bi mogli to da promenimo. Prihvatit ćemo tvoj predlog da dugme bude bliže naslovu za sada. Pa ćemo ga staviti i ispod u poseban bar. Pored ovog dugmeta naprićemo dugme za edit, koja će da ima ikonicu IC edit, da li postoji. IC menu edit, sličica, olovkica, poslužit će. Mora da ima poseban ID. Daćemo mu ID izmeni button. Tekst mu je izmeni. I njegov... Za sad ćemo sedjeti da je njegov vrh ispod ispod prethodnog dugmeta. I prethodno dugme neće imati constraint do dole. Mislim da sam obrisao pogrešnu stvar. Ne treba mi treba da ostane constraint end i constraint top, a dole ćemo
Constraint top to bottom of dugme. I sad će biti jedno ispod drugog. Vratit ćemo se u file objava adapter. I tu smo napravili smo za dugme za brisanje smo napravili funkciju i stavili smo na klikte i samog same objave šta će biti. Sad ćemo umjesto na klikte i same objave to samo da stavimo na kliktaj novog dugmeta koji se zove izmeni button. Da li može predlog? Može. Ne znam koliko je komplikovano, možda da se u ovom ovako main view vide kropovane objave, a kada se klikne da ostane ipak ta funkcija, kada se klikne da ono uradi se expand, da se prikaže ceo tekst. Ne znam koliko je to sad zahtevno. A da, znači da imamo tri opcije, kliknuti na sam tekst objave da se pročita, dugme za brisanje i dugme za menjanje. Razumem. Može tako. Tako ćemo ga uraditi. S tim da ćemo morati da pravimo novu klasu, novi activity za prikaz ovog. Za prikaz objave nećemo stalno da ulazimo u edit prilikom prikaza. Dobro, sad imamo obriši i imamo izmeni. Koji nam ne radi. I nemamo nikakav output zašto izmeni ne radi. Dobro, stavit ćemo log komandu da bi vidjeli da li se ova naša funkcija uopšte poziva. Prvi argument log komande je, to je kao logička neko opredeljenje šta je u pitanju. Recimo u našem slučaju bi nam tag bio ova adapter. Mi ga biramo, ali treba da bude nešto što će posle nama biti jasno odakle je došao taj log. I za poruku ćemo staviti pozvana funkcija izmeni button. I to ćemo pokrenuti. Znam da sam rekao da ćemo se danas pozabaviti samo dizajnom, ali je ovo savršena prilika da nam zapravo treba log, pa mislim da bi bila šteta da ga ne pređemo. Nije namešten slučaj kao što to obično bude sa bilo programiranjem bilo čega drugog. A, ne, radi nam. Dugme izmeni, vjerovatno je bila samo pokrenuta starija verzija aplikacija. Dobro, i stavit ćemo još jedan set on click listener. Koji će da bude sličan kao ovaj prethodni. Ovaj log ćemo obrisati. I on neće pozivati dodaj objavu, nego pregledaj objavu. Dodat ćemo activity pregledaj objavu. Izvini samo, kako se dodaje
tu iz editora, znači iz samog teksta, može da se doda ili klasa ili kako već? Ako kažeš Alt Enter, u ovom meniju će biti, nema baš za activity, ali možeš da dodaš klasu. I da izvuješ poseban fajl i onda ručno možeš da dodaješ da nasleđuje activity. Dobro, da mi je prazan fajl napravio. Šta je jednostavnije, da napravimo mi ovako new ili da iz editora ovako kako si sad? Jednostavnije je da jedna klasičan način napravimo. Znači desni klik na folder aplikacije, new i kažemo new activity. Izaberemo empty activity. I on se zove pregledaj objavu. Dobro. Prosledili smo kroz intent poziciju objave koju bi želili da pregledamo i možemo za početak treba XML fajl u layout da napišemo activity pregledaj objavu XML. On je već constraint layout. Treba će nam dva text UI, jedan za naslov, jedan za sadržaj. I oni mogu da budu širina match parent, constraint top to top of parent i damo mu ID. Naslov text view i daćemo mu neki tekst čisto da bi mogli u ovom preview desno bolje da vidimo šta se dešava. Znači samo da bi ovdje vidjeli da je to naslov, a prilikom paljenja activity-a ćemo prebrisati sa pravim naslovom. Isto tako ćemo uraditi za sadržaj. On će isto da ide od ivice do ivice ekrana. I ići će u visinu wrap content. Imaće constraint top to bottom of, odnosno njegov vrh ćemo staviti na dno prethodnog text view-a. Također ćemo mu dati neki početni tekst da, čisto da bi u preview vidjeli izgled i daćemo mu ID koji će da bude sadržaj text view. Ovdje sam napisao naslov umjesto naslov. I također ćemo staviti različitu veličinu slova. Ustavit ćemo istu koja je u objava content XML fajlu. Za naslov je veličina fonta 20 cp,
dok je za sadržaj 15. Izvini, zaboravio sam šta je SP. SP je veličina teksta koja zavisi u odnosu na to koju je izabrao korisnik u podešavanjima. Znaš da u podešavanjima ima... Da, je u stvari povezano sa svim aplikacijama, da izgleda kao... Da. Znači, Da. ukoliko je on izabrao, evo, font size, ako on Size, da. izabrao veći, nama će povećati. Jasno, super. U kom sam trenutno fajlu, dodaj objavu. Nisam želeo taj fajl da menjam. Želeo sam da menjam pregledaj objavu. Tag size 20 cp i sadržaj tag size 15 cp. I to je to što se tiče XML fajla. Što se tiče Kotlin fajla, dobar deo možemo prekopirati iz dodaj objavu iz njegovog onCreate metode. Tako da ću ja za sad prekopirati celu funkciju, pa ću samo ispraviti, odnosno obrisati šta nam ne treba kad je samo pregledamo. Nećemo ništa da importujemo. Onda ovako. Želimo da ostane naš, da ostane content view koji je vezan za ovu, za ovaj activity. Ne menjamo ni jednu objavu, tako da nam neće trebati ni ifelse petlja. Nemamo ni jedno dugme i to ćemo obrisati. I ovo nam se zove naslov text view. Ovo nam je sadržaj text view. I uzit ćemo iz dodaj objavu, to sam slučajno obrisao. Pozicija ove koja je po redu objava koju želimo da menjamo. Reći ćemo indeks je jednak i onda ćemo uzimati iz naše baze pod znacima navoda objavu sa tim indeksom. Naslov tekstu ćemo importovati iz fajla activity pregledaj objavu XML i on će automatski importovati za sadržaj tekstu. Ovde nam kaže da smo mogli da koristimo property umesto funkcije, odnosno da kažemo tačka tekst je jedna kada ne pozivamo funkciju set tekst. To je jednostavno u Kotlinu više vole takvu sintaksu. Dobro, pokrenut ćemo aplikaciju.
Još uvijek instalira aplikaciju. A zašto nam je crveno ovo Activity pregledaj objavu? Zato što mi je Android Studio uzeo ili puno rama ili puno procesora i mora da pogasi neki od threadova koji mu je provjeravao da li je to importovano i on, odnosno ne da li je importovano, nego da li postoji i on sad misli da ne postoji, ali to je samo editor, kad ga kompiliramo će ga naći i raditi i ukoliko bi samo ugasio i ponovo upalio Android Studio, vrlo verovatno više ne bi bilo crveno. On čak nudi da napravimo novi fajl. Mislim, on je tu, tako da nije toliki problem. Jasno, da, dobro. Dobro, sad nakon što kliknemo na objavu, otvori nam se novi activity. Onda nam je ostalo da ograničimo koliki je ovde sadržaj jedne objave se vidi. Imam ideju što se tiče toga šta treba da se vidi. Da recimo stavimo dva i po reda. Jer ako stavimo okrugao broj, onda se ne zna da li ako je negde se potrefi da je tačka u rečenici, da li postoji još. Razumeš na šta mislim? Dva, tri i po, nebitno. Da se vidi onako presečen tekst. Ako to uopšte može to tako da... Može, ali nisam siguran da li može sa ovim defaultim text view-om ili mora da se importuje neki drugi. Ok, nema veze onda za sad. Do sledeće radionice mogu pogledati. Naslov ne bih ograničavao u ovoj visini, jer po prirodi naslov će biti kratak i uglavnom želimo da, iako duži naslov želimo da ga odmah pročitamo, a ne da ulazimo u objavu, jer na osnovu naslova i zaključujemo da li ćemo uopšte ući u objavu. Tako da bih ja Slažem samo se. sadržaj ograničavao. Još da im da li ima nešto za redove. Toliko od pomoći Android Studija. Dobro, onda ćemo mu za height nećemo staviti wrap content, nego možemo na primjer reći pošto mu je veličina fonta 15 cp, recimo 40 cp, to je tamo negde na pola da ga, pola linije da ga preseče. I možemo reći scroll horizontally. Sad da im koji je tačno od ovih. Ne znam sad tačno koji je od ovih, morat ćemo probati da čisto da ne može u samom sadržaju da se lista na onom početnom ekranu taj mali text view i scroll container, probat ćemo s njim, reći ćemo da je false.
Možda ne bi bilo loše dok testiramo prvi naslov i sadržaj hard kodovati tekst veliki, da ne moraš svaki put da unosiš, nego da čim se pokrene aplikacija odmah vidimo kako izgleda. Dobra ideja. Poduži naslov i dosta dugačak tekst. Još ga kompajlira. Ja sad važi ono pravilo što duže Android Studio radi, to lošije radi, jel da? Da. A vi mi da ima neke bugove trenutno, ova verzija koju sam instalirao. E sad, podugačak je naslov. I vidimo dve linije. Samo jedne objave. Da, ne može da ga preseče onako tekst na pola. Mislim, nije to loše, ali za sad je dovoljno dobro. Da, recimo, stavit ćemo mu ovde 50 cp. Zašto, kad sam stavljao ovaj layout, height nisam uračunao margine i paddinge i slično. Ne, Evo, sad sam malo dobro. preterao. Ali to je u suštini to, ovako se vidi da postoji još teksta. Recimo da je na kraju ovog drugog reda bila tačka, ne bi se vidjelo da postoji i dalje još. Da. I možda ako staviš 45.6 da bi bilo sasvim dobro. Da, ajde stavit ćemo 45. Međutim, sad imamo problem sa strane ove performanci uređaja, ako smo, pošto već ne prikazujemo celu objavu na ovom glavnom ekranu, ovaj text view će sadržati celu objavu, samo se ona neće videti. Da, trošit će memoriju, možda bi trebalo sa uzimanjem text view-a da u stvari uzima deo objave pa da tako prikazuje. Da, to ćemo u objava adapteru. Kad postavljamo tekst za sadržaj, možemo reći drop last, odnosno da izbaci posljednje znakove. I u zagradima ukažemo koliko posljednjih. To je ovako bi uzeli prvih nekoliko znakova. Možemo zaključiti da recimo da je najveći, da prikazujemo prvih 100 znakova.
I možemo eventualno dodati tri tačkice na kraju kako Super, bi još dodao korisnik nisam. znao. E, mada mislim da se neće videti tri tačkice zato što su one dole, a mi sečemo Da. tekst na pola. Ja sad ne znam tačno koliko je to znakova, možda sam i malo dao, pa će se možda i videti. I ukle aplikacija. Da, kaže, tražili smo da skine minus 28 znakova. Možda nam samo logika nije dobra. Problem je što je objava sama po sebi ima 12 znakova ili koliko već ima, i ukoliko mi probamo da skinemo poslednjih 88 znakova, ne ume toliko da skine. Aha, treba nam onda if petlja, verovatno. Da, ali ima ovde postoji funkcija drop while koja kaže vraća string koji sadrži sve znakove osim prvog znaka. To nije to. Drop last while i reći ćemo my dataset position tačka sadržaj tačka length u stvari ovo neće raditi. Moramo pisati if petlju. Znači, ako mu je dužina veća od 100. Sorry. Ušit ćemo novu promenjivu sadržaj. Da, ima smisla da ne pišemo 100 puta. I onda ukoliko je sadržaj length veći od 100, sadržaj je sadržaj tačka drop last i nek bude sadržaj length. Minus 100. I za tekst ovdje ćemo staviti sadržaj. I nismo one tri tačkice dodali. Tri tačkice želimo samo ovde ukoliko smo zapravo skratili tekst. E,
Ako ja ovde dobro vidim, baš nam je tu. Da, to je fora što smo mi odsekli donji deo. Mada, iskreno mislim da sa tri tačke imamo problem ako se i u samom blogu, postu, nalaze tri tačke. Tako da mislim da ovaj prikaz odsečenog teksta možda najbolje indicira da teksta ima još. Dobro, onda u tom slučaju samo da povećamo ovaj broj, da bi bili sigurni da će se na svim uređajima to tako lepo prikazati. A za sljedeći put ću pogledati tačno da li, kako je broj redova definisan, mora postojati. Na sad mi je Android Studio malo... Dobro, ostićemo ga onda ovako na presečenom tekstu. Samo povećavamo ovaj broj na recimo 500, kako bi na svim uređajima skratili dovoljno ovaj tekst, jer nema potrebe da zuzima memoriju i da se tu nalazi. E, zašto razlika između 500 i 100? Mislim da je 100 dovoljno, ali ok, kako ti kažeš? To je otprilike tačno za moj telefon koji je 5 inča u dijagonali, a ovi novi telefoni su i do 7 inča, a računam da postoji šansa i da neko pokrene možda na tabletu aplikaciju. Jasno, da. Dobro, znači imamo, kad kliknemo, imamo ceo tekst objave, ovako je samo mali pregled. Za sljedeći put ćemo malo ulepšati ovaj kraj. Imamo izmeni. Do kog ne možemo da dođemo, jer se nalazi van ekrana. To nam je fajl, dodaj objavu XML. Pitanje je linear layout. Dobro, najlakši način da rešimo problem što nam se ne vidi dugme dodaju objavu koja se nalazi ovdje ispod ovog input boxa, jeste verovatno da ni ne koristimo linear layout, već da i ovdje koristimo constraint layout i samo da ih poređamo. Samo da poređamo na isti način. Možda na isti način, da. Prvi ide u odnosu na parenta, drugi je top to bottom of prethodnog, to je naslov edi tekst. I dugme je isto kao prethodni, top to bottom of, i prethodni sadrži edi tekst.
Da imamo dalje ovo pomoglo. Nije, ali nam sada Mislim da nije, mora ovde ovaj ta. nije. Mora se staviti možda da stoji isto kao što stoji u preview sa desne strane, pored naslova ili... Na šta misliš, ovo je sada dodaje activity. Tu To se je nalazi dodaje ovako objekata. ispod. A misliš onako da ga Da, mislim. stavimo? Mora ili desno, ili napraviti dole desno bar koji je uvek vidljiv, a da je tekst scrollable u sredini. E sad ne znam šta je jednostavnije, iskreno. Možemo reći constraint bottom to bottom of parent i onda nam ne treba ovaj zadnji tekst. I možemo reći da je edit text njegovo bottom ide to top of i nađemo dugme. I reći ćemo onda i da je ne match parent nego 0 dp. Možemo ovako staviti pa da nam bude sadržaj objave od naslova do dugmeta konstantno. Ovako da bude tekst konstantno prisutan, on je po defaultu, može da se scrolluje. To je odlično, da. A možemo i možda bolji način, možda ne, ali da ga spomenemo umjesto ovoga. Ovdje da vratimo wrap content. Dugme da stavimo da je, kao što je malo prije bilo, da odme ispod sadržaja edit teksta i da stavimo da je da ovo može da se scrolluje. Scroll flag, ćemo da kažemo scroll, da li nam je to dovoljno?
Samo da se instalira nova verzija. Isto smo tako mogli da ubacimo ovo okruglo dugme što ovde stoji sa znakom otkačeno. Da, nije nam ovo dovoljno ovako scroll. Ali postoji i scroll layout koji je samo za to napravljen. Voleo bih kad bi mi Android Studio završio ime. On je širina match parent. Isto ovo match parent. Ne Mislim, znam da taj li... scroll layout treba da obuhvati samo tekst gde se edituje sadržaj, da se taj u scroll layoutu nalazi edit tekst, je li tako? Da ne bude obuhvaćeno sve sa njim ili da ne bude novije. Moglo bi i tako. A možda bi mogli, nisam sad za ovaj scroll layout 100% siguran kako se koristi, jer uglavnom sve po defaultu lepo radilo. Ali sad ćemo ga pokrenuti da vidimo kako izgleda. Možda sam trebao ovaj constraint layout da stavim unutar scroll layouta pa da se sve zajedno može scrollovati. Dobro, ne koristi se ovako scroll layout. Mislim da onako kako si bio namestio prvi put da radi, bilo baš okej. Jedino što bi ja opet stavio dugme sa desne strane, ali i ne moram. Dobro. Mislim, dugme bi mogla da bude i gore u... Uđemo... Da sad mi nije... Dobra verzija, ova ne radi. Da pokrenemo aplikaciju. Ali, kad se uđe u neku aplikaciju... Pa, ovdje isto može... U gornjem desnom uglu, desno od natpisa novi activity na ovoj zelenoj površini. Tu isto može da stoji Jasno. kao OK dugme. A možemo i da mu zadamo max height i max lines. To sam tražio malo pre. Max height recimo ako mu stavimo
Male 20 dp, ali da, koliko će maksimalno da bude velik, kako nam se onaj problem ne bi dešavao. I možemo ne znam, stao mi je mozak, ne znam koju sam još ideju imao, pa se sad samo izaberu u zavisnosti konkretno gde još šta koristimo. Ja bih verovatno ovo umjesto dodaj objava kao dugme stavio da bude ovo kruglo dugme kao prilikom dodavanja, kao što ovdje za dodavanje ovo rozo dugme u kruglo dole, ja bi stavio verovatno jedno takvo dugme sa znakom otkačeno, pa ne bi smetao na ekranu. Dobro, onda ja mislim da je to to što se tiče ove radionice. Je li ima još neka pitanja? Što se mene tiče, ne, pitao sam usput. U redu, onda završavamo za ovu radionicu. Vidimo se ponovo sljedeće nedelje, doviđenja.